Fleka, mala noćna mora koja pokvari sve. Zato su bake oduvek imale svoje recepte za uklanjanje mrlja. Ali sada je tu jednostavniji način za skidanje svih fleka, bilo gde i bilo kada. Flex Cleaner, prirodni sprej za skidanje fleka. Dobitnik brojnih priznanja i jedinstveni preparat koji sve vrste fleka skida za 90 sekundi, bez pranja u veš mašini. I kada kažemo sve vrste fleka, mislimo baš na sve. Bilo da su od vina, kafe, sladoleda, trave, markera, kečapa, različitih soseva. Fleke više nisu noćna mora. Poprskajte sprej. Utrljavajte ga nekoliko sekundi. Zatim prebrišite penu. I fleka više ne postoji. Ovaj proizvod je idealan jer je spakovan u malu bočicu koju sa sobom uvek možete imati u torbici, džepu, kolima, školskom rancu. Vaše fleke više nisu noćna mora i više ih ne morate prati. Skinite ih odmah. Specijalnom tehnologijom jedna bočica skida i do 100 fleka. Poprskaj, utrljaj, prebriši i gotovo. Zbogom fleko, Flex Cleaner.